Hvala, gospodine predsjedniče. Slažem se sa kolegom Petrovićem da se stvari pokušamo vratiti u okviru poslovnika i nekog civilizovanog ponašanja. Apsolutno nemam ništa protiv toga što ste rekli. Kao što i prethodni kolega, uvaženi, kaže da moja zahvalnost vama na tome što mogu da govorim je odraz mog nerazumevanja ili razumevanja poslovnika, što ne znam kako da vam objasnim da postoji nešto što je red, što je vaspitanje. A ljutite se kad vas neko grubim rečima zakači ovde. Mi smo čuli od kolege Markovića da je hteo da zaštiti poslovnik. Evo kako ste hteli da zaštite poslovnik. Čitam iz stenograma. Neki ovde imaju i neke ljubavne probleme. Možda neko ima zdravstvene probleme. Nemam ništa protiv, ovde među poslanicima postoji izvestan broj lekara. Pa ako gospodin poslanik u ostavci, misli se na Živkovića, pa zato što ga tako stalno označavate, nepravedno, dakle, ako taj poslanik u ostavci ima neki problem, ima ovde i psihijatara, rado će mu pomoći, ali to nije razlog da ometa tog sednice i tako dalje i tako dalje. Na to je predsedavajući Arsenović rekao hvala na sugestijama, znači sačekuje da završite, i onda je rekao, molim vas, nemojte pozivati ni lekare, nikoga, jer i to je povreda poslovnika. Dakle, on, nakon završenog vašeg antiposlovničkog i anticivilizacijskog izlaganja, kaže kako je to nije baš zgodno. Ali onda posle toga na pokušaj poslanika Živkovića da ukaže na to, Živković dobija ne jednu, već dve opomene. Dakle, to je to što vi kažete, hteo sam da zaštitim poslovnik. Čisto da evo ono malo građana što ovo prati da zna kako ste vi to sjajno zaštitili poslovnik, kao i šef vaše poslaničke grupe u drugom kapacitetu, ovde prisutan gospodin Babić, koji je meni rekao da mi treba usluge gospođe Barišić, koja je studirala u Nišu 96. kad su svi normalni studenti, po meni normalni u političkom smislu, dakle, da ne mislite da pričam o vašoj struci i da me Babić ne bi pogrešno citirao, i bili na ulicama i protestovali protiv. E pa, onda bolje nemojte da pričate to što ovde pričate. Onda znači da niste ništa razumeli. Ali mi je žao što niste zaštitili pre svega vašu struku. I neetički ste se poneli više puta, jer ja razumijem da vi imate poseban odnos podrške i svega ostalog i možda, evo malo iz vaše struke, možda neku očinsku figuru vidite u gospodinu Babiću, ali mislim da kao psihijatr ste morali reagovati. Kad je gospodin Babić, molim vas, sad vas gledam u oči, rekao meni da meni trebaju vaše usluge. Zašto tada niste ustali pa rekli gospodin Babić je gnusno postupio i prekršio poslovnik i nudi moje usluge Borku Stefanoviću, ja mislim da mi nudi usluge kao intelektualno, samo nemojte, ne, pa nemojte sa mnom preko stola da se razgovarate. Uzmite reč pa recite. To ste isto mogli da naučite. Druga stvar, znači vi mislite da imate pravo, kada neko ovde na argumentovan način, čini mi se, vi naravno nećete složiti, iznosi šta je problem u svemu ovome, vi ćete sada da spominjete paljenje Skupštine, vinograde, malo pre ste vi spomenuli, e, time pokazujete koliko vam je stalo do poslovnika i do odbora u kojem ste član. E, to je sramota. Zato što mi lepo preko gospođe Martinović i mene i ovde dva prisutna druga poslanika opozicije molimo, tražimo da ne usvojite odluku, da se razgovara o tome kako će se institut opomene u buduće u praksi koristiti, ne sporeći da predsedavajući ima pravo na to, gospodine Babiću, kao i hoću da preciziram, nijednog momenta nisam dovodio u pitanje moralnost bilo koga za stolo. Molim vas. Ja znam da vi volite da izvrćete sve što ja kažem. Sjajni ste u tome. Nijednog momenta, kad sam govorio da morate duboko u sebi u mračnim kucima ličnosti, to je gospođa Barišić može da vam objasni da to imate i vi, i ja, i bilo ko, da potražite primere vaše kažnjavanja podlačenja. Nemojte da kažete da sam ja rekao da ste vi nemoralni i da imate mračne delove ličnosti. Konsultujte se sa koleginicom Barišić koja je psihijatra. I vi ste mogli recimo da ustanete i da kažete to što ste zbog lumbaga išli kod lekara gospodine Babiću, možda ste išli kod neuropsihijatra ili neurohirurga, a ne kod psihijatra. A nije vam palo na pamet, nego ste to rekli, pa ste rekli druge stvari. Aj to što smo mi iz Demokratske stranke lopovi, što je Živković vinogradar, što smo palili Skupštinu, pali još samo da smo ubice. I ništa vam to nije problem. 32 opomene kazne su izrečene. Od tih 8 je dobila većina. 8.
mahom, da, proverio sam, mahom Marijan ili neko ko je nasrto na predsednicu Skupštine, nasrto fizički. Evo da je branim, nije prisutno. I kako je to isto, kažete? Isto je, kaže. Isti smo u pravima, gospod. U pravima moramo biti isti. Politički nikad nećemo biti isti. U političkoj snazi nećemo biti isti. Jer ćete vi da pobedite ili ćemo mi da pobedimo. Sad ste pobedili vi i to značajno, sledeći put ćemo mi. Pa ali mi treba onda ovo isto da radimo? Pa na šta to liči? Pa to, ne, to ni na šta ne liči. Imate poslovnik, u redu, slažem se, neko je rekao, moramo, mislim da je kolega, prethodni govornik, rekao, kakav je, mora se poštovati, slažem se. Ali onda, složit ćete se sa mnom, da gospodin predsednik odbora Babić greši kad se poziva na to koga je doneo i šta je radio. Pa ako ste sami rekli da moramo, čemu onda ovo pozivanje na to? Zato što negde u tim dubinama vaše duše znate da niste u pravu. Znate vi duboko da niste. I osjećate jezu dolazećih političkih dana gde ćete vi biti u ovoj situaciji. I nadam se samo da Živković neće biti u poziciji da on vama vodi sednice, nego ipak neko koji ima malo više takta. Ali verujte da se taj dan približava. Približava se. Ja vas molim da to uradite i zbog vas, i zbog parlamentarizma, i zbog budućnosti Srbije. Znači, niko ne dovodi u pitanje ni moralni kredibilitet, niti dovodimo u pitanje vaše stavove, jer vi na njih imate apsolutno pravo. Ne dovodim u pitanje, gospodine Babiću, ni način na koji vodite sednicu, sem kad ono, raspravljate se preko stola sa poslanikom, mislim da vam to ne priliči. Šta god da vam kažu. Možda da ćutim? Ne. Ali, zna se, ne možemo svi u isto vreme. Ako krenemo svi u isto vreme, na šta to liči? Onda je to svađa, onda to nije sednica, razumete? Ja vas samo molim da, evo, vratimo se u neki tok, pa da kažete i izglasate te kazne, ako ste već tako odlučili, ili, gospodine Babiću, da čini mi se sa jednom dozom dobre volje prihvatite, bez obzira na emocije koje su se pokazale, predlog koji je po meni u interesu parlamentarizma, u interesu demokratije i slobode i koji vraća predsedavajući kogod on bio u okvire nekih pravila. Ako sada pređemo još jednom preko toga, ja znam da možete doneti 5 kodeksa. U svakom od tih kodeksa će biti klica neslobode. Zašto? Jer ono što je za mene istina, za vas je neprimeren govor. I to nikad neće biti prevaziđeno. Nažalost. Nažalost, Srbije. Znači, ja kad kažem nešto, recimo, na primer, gospodin Vučić ne ispunjava predizborne obećanja, vi ćete me kazniti. Jer to je neprimereno za vas, a za mene je to istina. Zato nikad nećemo biti isto, razumete? A nemojte da suzbijate manjinu, bit ćete vi manjina ubrzo. Ja vas molim, shvatite ovo kao apel, gospodine Babiću. Zaista, iskreno vam to kažem. Pokušajte da ovu odluku ne usvojimo. Da je ne usvojimo. Imate sjajnu priliku da pokažete da većina može biti i veća nego što misli zaista o sebi. Hvala.